Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Active... Bog je mnogo aktivniji u vašem životu nego što verovatno shvatate. On radi, kreće se na mnogo različite načina da postigne različite svrhe za njega, a i za vaš blagoslov. Pitanje je, da li vi i ja pravilno reagujemo na to kako se Bog kreće i šta radi za nas i u nama? Mislim da je češće odgovor ne. Češće nego što smo svesni šta Bog radi, a evo zašto, evo i problema. U odlomku svetog pisma koji ćemo pogledati, bile su dve grupe ljudi. Jedna grupa je zaista odgovarala na stvari koje je Mesija poučavao i radio. Problem je što druga grupa nije a druga grupa zapravo bili su učenici. Upravo oni ljudi koje je Bog želeo da iskoristi na jedan moćan način. Ali, pošto nisu isticali stvari u skladu sa Božijom perspektivom, nastavili su da propuštaju istine i mogućnosti prilike koje će Bog dati. Izvadite svoju Bibliju i pogledajte zajedno sa mnom knjigu Evanđelje po Marku, šesto poglavlje. Evanđelje po Marku, poglavlje šesto. U našoj e, poslednjoj e, studiji, to je spručavanju, videli smo veliko čudo gde je Isus hranio pet hiljade. A ono iz čega bismo trebali da crpimo je da Bog je u stanju da učini sve. Nema ograničenja, ali kada pogledamo kako su učenici reagovali, e, trebali bismo reći kako nisu dobro reagovali, onda vidimo da se stavlja akcenat na iste stvari kojima ih Bog pokušava naučiti. Pa krenimo Marko, šesto poglavlje, a stih 45. I odmah je primorao ili naterao svoje učenike da uđu u čamac i da pre njega odu na drugu stranu Vecajde. Sad znamo kontekst. Pre nego što je hranio 5000, pre bilo čega se zapravo to desilo, Jošua i njegovi učenici su želeli da budu sami. A sada, nakon dugog dana poučavanja i dobrog obroka, dan se približio kraju. Tako je Mesija rekao, doslovno je zapovedio i ovde je naglasak stavljen. Kaže, prema biblijskoj reči, naterao ih je da uđu u čamac kako bi pre njega otišli na određeno mesto. Gde je to bilo? Vecaida. Da bi tamo mogli da prenoće, a on šta će on činiti, oni nisu znali, ali on je znao. Pogledajte ponovo uh, ove, ovo, uh, u pismu, kaže, i odmah je primor o svoje učenike da uđu u čamac i da odu pre njega na drugu stranu u Vecajdu dok on ne otpusti narod ili uh, ljude. Uh, 46. stih i dok se oprašta od njih šta se desilo. Kaže, dok je to radio, završio je i popeo se na goru da učini šta? Da se moli. Sad, to će biti veoma važno uh, pred kraj našeg zajedničkog vremena, ali želim da vidite da su prema volji Jošue njegovi učinici bili na jednom mestu, a on na drugom mestu. A šta je on radio? U tekstu piše, kaže da je on bio tamo sam da se moli. Uh, sad će se nešto dogoditi. I ovo nije prvi put da mi to vidimo. U stvari, to smo već videli u ranijem poglavlju, pređimo sada na 47. stih. I postajalo je, to jest, uh, završavao se dan, a uh, čamac je bio usred mora i ovde je naglasak i kaže, a Isus, on je bio sam na kopnu. Dakle, vidimo ovde podvojenost, razdvanje između Ješuja i njegovih učenika. I to se nije dogodilo slučajno. To se dogodilo zato što Ješua želeo da se to održi. Zato uh, je postojala svrha. Bio je sam na toj gori i molio se. Sad, molitva je naravno važna u Svetom pismu. I moramo videti da postoje dva aspekta molitve. Jedno je kada razgovaramo sa Bogom ali verovatno najvažniji aspekt molitve je kada slušamo. Dakle, Bog je dobro. Bog će govoriti, ali On takođe, e, zapravo Isus je tamo da sluša. I kada pogledamo ovo u pismu, vidjet ćemo da učenici na toliko načina ne uspevaju da urade pravu stvar. Ne uspevaju da nauče istine kojima ih Mesija želeo učiti. 48. stih i videvši ih kako se muče u veslanju, sad znamo da im je dao zapovest. Idite na drugu stranu. Nije bila tolika daljina. Iz drugih evanđelja znamo da mesto gde se odvijalo, gde se hranilo 5000 ljude nije bilo toliko daleko od Vesajde. Tako su imali malo udaljenost da veslaju. Ali šta se dešava? Pa, mučili su se u veslanju. Zašto? Pa, pročitali smo da je bio uh, protivan uh, vetar. I saznajemo malo više o tome kada je i koliko je vetar bio problematičan. Jer se na kraju stiha kaže da je to bilo do četvrte noćne straže. Uh, sad nam je dato uh, puno informacija i prečesto uh, gledam komentare, pokušavam da učim od drugih ljudi. I bio sam zapanjen što je tako malo komentara pominjalo činjenicu da je proteklo mnogo vremena. Ranije su nam rekli da je padalo veće. To je početak zalaska sunca. Ako je sunce tada palo, to je bilo znači oko 6, 7, 8, recimo neka bude i 9 sati. Znamo da četvrti sat počinje u 3 ujutru. Dakle, govorimo o vremenu od uh, samo sat vremena veslanja od mesta gde su bili do mesta gde im je naređeno da idu. Ali trebalo je da prođe najmanje šest sati, to je prošlo. A to je da se pokaže zapravo koliko je taj vetar bio jak i kolika je bila njihova borba, jednostavno da nisu mogli da se približe vecajdi. Sada oni su tu sve to vreme. Da postane jedno pitanje. Da li smo ranije videli u Markovom evanđelju gde su učenici bili na Gerilejskom jezeru? Da li je to isto more pojavilo, e, to jest pojavilo se veliki talasi? Apsolutno, bilo je to vreme kada je Jošua spavao u tom čancu. A šta su oni uradili? Uspaničili su se. I setite se šta je Mesija učinio. Smirio je vetar odmah e, njegovom zapovešću. I onda je grdio njih zbog nedostatka vere. Zašto? Pa u tom slučaju postojali su dokazi da je ovo bio demonski uticaj, taj vetar. Ali ovde to ne vidimo. Zapravo vidimo vrlo uh, sličnu lokaciju, vrlo sličan događaj, ali možda je ishod i uzrok tome sam Bog, zašto? Pa Mi biblijski znamo da Bog ne iskušava svoj narod. Pismo kaže da Bog ne iskušava grehom, niti i koga iskušava. Ali On želi da rastemo, želi da sazremo. Zato nas ponekad testira. Ne tako da ne uspemo da padnemo, već da rastemo i sazravamo. Da naučimo one stvari u svom životu u kojima imamo slabosti i naučimo dobre stvari i to ističemo tako da smo u mogućnosti da ih koristimo iznova i iznova za ostvarivanje iste svrhe, ostvarivanje Božje volje, njegovih namera u datoj situaciji. Ali tužna je to istina da učenici nisu ništa naučili. Umesto da nešto rade, šta oni rade, pa možda da ispoljavaju veru, možda minimalno. Da postavim jedno pitanje, gde je tada bio Jošua? Bilo je gore na toj gori moleći se. Sada smo razgovarali o toj činjenici da postoje dve vrste molitve. Postoji tip kada govorite, da li je Mesija nužno razgovarao sa svojim nebeskim ocem, hvalio ga, možda mu se zahvalio, ali postoji i onaj drugi aspekt slušanja. Kada pogledamo tekst, jednostavno kaže da je otišao gore da se moli. Mi nemamo nikakav dialog, nikakve naznake šta je on govorio. Mnogo puta kada se Mesija moli, na primjer u Gecemanskom vrtu i na drugim mestima, imamo reči koje je rekao. Da smo ne, da, dati su nam neke smernice onome što je govorio, komunicirao nebe, sa nebeskim ocem. Ali ovde ništa, a razlog zato je vrlo jednostavan, Jer je bio tamo na onoj planini On namerno nije bio sa svojim učenicima jer ih je testirao da vidi kako će reagovati na ovu poznatu situaciju, ovu oluju koja je se pojavila. Sad, ja sam žive u Galileji i razgovarao sam sa ljudima koji su radili na Galilejskom moru, ribarima i slično. I pitao sam ih u veziju oluje. I oni dobijaju oluje, ali u toliko komentara rekli su kako je čudno da, su, da se mogle pojaviti one velike oluje. Pa u šest godina koliko sam živeo u Galileji, nisam znao za ovakvu oluju. Ne verujem da je ovo bila prirodna pojava. Verujem da je Bog to učinio da bi testirao učenike, da bi video Da li će se obratiti Mesiji u molitvi? Da li će ispoljavati veru? Da li će On je u ime Mesije? Da, da li će smiriti tu oluju kao što je to još uo učinio? Mislim, zrelost vernika je da bismo počeli da se ponašamo, ponašamo i postižemo iste ishode kao i Mesija. Šta kaže Isus? Šta kaže Mesija? U toj molitvi On kaže da bismo pomoću koga učinili još veća dela? od njega. Po kome? Po svetom duhu. Pa pogledajmo ponovo naš, naše pismo. Vidimo da su bili tamo čak i do četvrte straže. I šta se događa? Mesija im je došao. I kaže, i došao je hodajući po moru. I želeo je, i nemojte ovo propustiti, želeo je da, da prođe pored njih. Nije ga zanimalo da uđe u čamac i da preuzme kontrolu nad situacijom želeo je da prođe pravo zašto nadajući se da će na kraju obratiti se Bogu ali šta su uradili oni su samo nastavili da veslaju i veslaju i koriste se telom i to je poruka za nas prečesto uh, vi i ja radimo iste stvari umesto kada se suočimo sa borbom protivljenjem problemom teškoćom ili bilo čime umesto da se obratimo Bogu u molitvi Umesto da koristimo istinu, pomazanje, moć koju je Bog dao verniku, umesto radeći to šta mi radimo, stalno se borimo protiv situacije i ne napređujemo. Bili su tamo dva sata, četiri sata, najmanje šest sati i ništa se nije promenilo. Pa pogledajte šta se dešava u 49. stihu. Iako je nameravao da prođe, setite se da te reči, grčke reči, De, ili ali, a i za razliku od nečega, to jest u kontrastu nečemu, za uh, sve go, njegove namere, šta se dešava, videvši ga kako šeta ili hoda po moru, shvatiše da je to utvara, da je to duh. Tako su oni mislili. Sad, nisu ni bili spremni da veruju u suverenitet Boži. Nisu želeli da veruju da je sa Bogom sve moguće. I da koriste istinu i snagu i Mesijevo poučavanje koje im je do tada dao. I da taj vetar utihnu. Ali oni su uh, nisu bili u mogućnosti da veruju uh, to je uh, legende u Galilijskom moru. Bilo je priča različitim stvarima, nadprirodnim pojavima koje su se dešavali na moru. I oni su bili voljni i sposobni da poveruju da je ovo duh. Da je ovo natrirodna pojava ali nisu bili spremni da veruju u uh, ispoljavanje nadprirodne istine iz pisma. Mesijeno poučavanje koje nam daje vlast nad onim stvarima koje su u suprotnosti sa voljom Božijom. 50. stih. Oni ga vide, vape za tim što su ga svi videli i šta, su, i šta je bilo, kaže, bili su zbunjeni. Oni su bili zbunjeni, nisu mogli da razumeju kako se to događa i šta se dešava. E, on razgovara sa njima. Sad ne kaže da je govorio njima, već razgovara sa njima. To je poem koji pokazuje veću intimnost i e, to e, mnogi... E, Učitelji teologije veruju da pokazuje ono što je u stvari pokušavao da ih nauči, bliskost i prisustvo njegovu u njihovim životu. Zato razgovara sa njima i u 50. stihu kaže budite uvereni, ohrabrite se. I to je kao opomena, mogli bismo reći, opomena da ispolje veru i da veruju u Božje obećanja. I kaže, nemojte ovo propustiti, kaže pouzdajte se, imajte samo pouzdanje, jer kaže ja jesam. I nemojte propustiti na grčkom to znači. I ako znate biblijski jezik, ovaj termin bi jednostavno trebao da iskoči iz stranice. Jer Ješu ovde kaže ja jesam. To je način na grčkom jeziku da se govori o, o, Jahve, o Jahve Bogu. Ovde vidimo ne samo suverenitet Boga, već vidimo Mesijino božanstvo koji pokazuje svoju vlast nad morem i nad svim što je na ovom svetu. Jer on kaže, ja jesam, ne boj se, ne bojte se. Sad to kaže u prisustvu. Pitanje je ovo. Mnogi ljudi će verovati da je u prošlosti Bog činio ta čuda. On čini ta čuda možda i u budućnosti. Ali pitanje je sledeće. Da li je naša vera takva da verujemo da Bog danas je aktivan u životima ljudi? Da će se kretati u našoj datoj i sadašnjoj situaciji? Pa on kaže ove stvari. Pogledajte, ako hoćete, 51. stih. I on se pope u čamac. I šta se oddešava? Samo zakorači na taj brod i ništa ne govori i ništa ne radi. Ključno je njegovo prisustvo, vetar jednostavno odseče. I bili su, i koristi dve reči, bili su zaprepašćeni što su to videli. Pa zašto je to bilo? Pa upravo su videli čudo. Upravo su videli sjajan, sjajan nadprirodni događaj. Kada je uzeo dve ribe i pet hlebova i nahranio pet hiljade muškaraca, i naravno žena i deca u dodatku. Pogledajte da li e, vi ste hteli e, ko, koji je značaj ovoga. Pa kaže u sledeći stih 2 u 52, jer oni nisu razumeli hlebove. Sad želim da na trenutak zastane. jer je 52 stih veoma važan. Razumejući jedno od istina duhovnosti vi i ja moramo se zapitati, želimo li da rastemo? Da li želim da sazrem? Da li želim da postanem korisni Bogu? Pa ko je odgovor na ta pitanja da, onda moramo da naučimo da pravilno reagujemo na stvari koje Bog čini u našim životima. Sad, kada se Bog pokrene, ako ga ne razumemo, ako ne odgovorimo pravilno, neće doći do pozitivnog ishoda, ishoda koji je On nameravao ali na kraju će doći do negativnog ishoda. Pitanje je da li ćemo reagovati sa verom na Božije stvari. Učenici nisu. Učenici nisu shvatili istinu u tome kako se Bog kretao njihovom životu, životima i oko. Pa pogledajte ponovo taj stih 52. Jer oni nisu razumeli. Nisu razumeli hlebove znači čudo od hlebova i šta je zbog toga nastalo? Pa kaže i zbog toga su im srca otvrd, otvrdla. Sad želim da razgovaramo nekoliko minuta o toj frazi. Poučavali ste i, e, i to možete dobiti na našoj, e, poučavali smo o tome na našoj stranici, na hebrejskom, ali e, uglavnom to je ista istina. I to je o čemu smo naučili na našim proučavanjima hebrajskog koje se tiču faraona, a faraona znamo da je imao tvrdo srce. Pitanje je kako je dobio to tvrdo srce. A ima ih i to se danas povećao. Što želi da kaže dobro, nastalo je zbog suvereniteta Božijeg, šta to znači, Bog jednostavno je hteo da farano, faranovo srce otvrdi. I tako je bilo. Da postavimo jedno pitanje. Zbog njegovog srca, Šta se dogodilo? Znači smrt, njegova smrt. To je važno. Da li to znači da je Bog, suvereni Bog, možda jednostavno uh, posegnuo za čovečije srce i prilagodio ga na takav način da čovjek ne može, a da ne posloša Boga. Dakle, na kraju, Bog je opravdano, uh, da bi Bog opravdano kaznio ga. Da li nas to pismo uči? Ne, apsolutno ne. Nije nešto što je Bog tako hteo. Nije to suverenitet Božija. Jer kada pogledate faraona u život i zašto je imao tvrdo srce, morate nešto da shvatite. Ako dobro proučavate u 2. Mojsijevoj 12. između druge i 12. glave 2. Mojsijeve, ono što ćete naći je svaki put kaže, kada je Bog otvrdno njegovo srce, to je bilo upravo nakon onoga kada se Bog otkrio nekim čudesnim činom. A Faraon je to opazio, video, Bog mu se manifestovao i šta se dešava, Faraon to nije prihvatio, odbacio je. Nije se transformisao, nije se pomerio sa volje, svoje volje kada je vidio te stvari. I upravo to nas pokušava naučiti 52. stih. Uvek se moramo zapitati zašto je ovaj stih u datom momentu napisan. Zašto nam Bog otkriva ovaj podatak? Kaže u 52. stihu da nisu shvatili hlebove. I kao rezultat toga, mi smo pročitali i njihova srca su se otvrdnula. Vrlo važno Taj glagol očvrsno je u pasivu. To znači da je nešto došlo do toga. Ako ste iz jedne teologije, reći ćete, pa Bog je to učinio, ali to ne kaže u tekstu. Ne kaže da im je Bog otvrdno srca. To je bilo zbog njihove never, nevernosti. Jer su uh, to, uh, nisu pravilno reagovali na ono što je Bog radio pismo kaže, jer nisu razumeli hlebove. Kao rezultat toga, zbog toga su njihova srca bila otvrdla. Poenta je u tome što svaki put kada ne uspemo da opazimo, ne odgovorimo u veri, to ima negativan ishod na naše duhovno stanje. A kada u svom životu odbacimo Boga, ishod toga je da će naša srca biti tvrda. Sad, to Bog radi. Da li to Bog radi? Apsolutno. To je duhovni zakon koji je on postavio. Na isti način koji kaže, ako ukradete, dobit ćete pet godina zatvora. A neko krade nije da sudija prouzrukovao da bude u zatvoru pet godina zbog njegove krađe je bio u zatvoru pet godina. Sude je jednostavno sprovodio zakon. To je upravo ono što učimo o faraonu, ono što učimo ovde. Kada prekršemo biblijsku istinu, kada odbacimo Boži kretanje, njegov poziv, njegovu komunikaciju, njegovo pruženje pomoći nama, kada to odbacimo i ne uvidimo značaj, odvešće nas u veoma loše duhovno stanje. Pređimo na 53. stih. I prešli su i došli su u region zvan Genesaret ili Ginosar u nekim prevodima i tamo su usidrili svoj čamac, 54. stih. I odmah izašavši iz čamaca, prepoznali su ga. Sad setite se šta se događa. Poslao je svoje učenike, vidite napredu vecaj, do Vecajde, ali ja idem na goru da se molim. I svi ovi ljudi, šta su uradili? Videćemo šta su oni uradili. Jer nam pismo kaže, pogledajmo 55. stih. Kaže da ta cela regija je nešto radila. Oni su trčali. Danas, Bez obzira gde se nalazili, vidite ljude kako trče i trče. Ali i pre 2000 godina ljudi uglavnom nisu trčali. Naravno, e, bilo je redko. E, ali ovo zapravo e, naznačeno nešto. Ovi ljudi su trčali tamo da bi videli gde e, će biti Ješua. I to je bio naglasak na njihovoj želji da budu sa njim. Oni su mislili na njega a suprotno tome učenici su uzred te nevolje, onog zastrašujućeg vetra koji je išao, došao na more, veslali su i veslali najmanje šest sati i nikada im nije palo na pamet gde je Mesija. Gore na onoj gori, mole se. A možda svrha njegovog odlaska na tu planinu nije bila da ode tamo i komunicira sa svojim nebeskim ocem, već je on bio tamo i čekao i slušao njihove vapaje poza pomoć. Dozivali su ga verno njemu, ali je bilo vrlo tiho. Ponovo pogledajmo 55. stih. I čitav region, čitaj, taj region je trčao. I počeli su da nešto radi. Doveli su one koji su bili na nosilima, koji su imali bolesti ili boleštine. I to su učinili. Doveli su ih gde god su čuli da je on bio. Zašto je to sad važno? da, gde god su čuli da je on bio, jer u Svetom pismu postoji taj svojstveni odnos između slušanja i vere. Ta reč slušati želi nas naučiti da su ovi pojedinci koji su potrčali da mu dođu u susret ispoljavali veru. I to je za razliku zapravo od učenika. Upravo oni kojima će Mesija poveriti vođenje svojih planova i svojih namena, Sad ovo moramo da donesemo do nas, opet. Da li mi obraćamo pažnje na to šta se duhovno dešava u našem životu? Da li vidimo Boga kako se kreće i ako to učinimo, kako na to reagujemo? Da li brzo shvatamo da nas poziva da ispoljimo veru? Još jedan stih i gotovi smo. Stih 56. I kad god je ušao, nije bilo važno gde, šta god se dešavalo, gde god da je ušao u selo ili u grad, u polje ili na, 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 trgu, šta bi se desilo? Pa bilo je oni koji su želeli da nešto urade, da dotaknu rub njegove odeće. I kaže, kogod je to učinio, oni su bili šta? Isceljeni. I saznajemo važnost tog ruba te odeće, zapravo četvrtinu te odeće koja se naziva ticet. To su bile one resice koje su odnose našta na zapovesti Boži. To pokazuje da su ispoljavali veru i da ih je vera dovela do čega? Do zapovesti Božih. I zašto je to važno? Jer Mesija je želeo da učenici ispoljavaju istu veru i da shvate da, da je Bog suveren i da nam je dao zapovesti. I kada se tome počinimo i primenimo ih na naš život, snaga će se oslobotiti u nama. Mi smo spašeni verom, ali pomazanje i sila Svetog Duha će se osloboditi u vama kada se počinite ciljevima, planovima, rečima, zapovestima Božijim. Pa završit ćemo do sledećeg puta. Neka vas Bog bogato blagoslovi u vašem proučavanju Svetog pisma. Well, we'll close until next time. May God richly bless you in your study of The Holy Scripture. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti se nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje laviisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici laviisrael.org. Tamo ćete naći članki i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u strimingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesije Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.